Je okuplja više od 20 joga centara iz čitave Srbije sa ciljem da se građanima približi savremeni integralni sistem joge koji podrazumeva osposobljavanje pojedinca za sadržajniji život. Zbog toga sa nama u gostima je i Branka Novaković, koja je ujedno i lekar i instruktor joge. Dobro jutro, Branka. Dobrodošla. Prvo mi reci, otkud to da ti kao lekar sada postaneš instruktor joge i kako se uopšte postaje instruktor joge? Pa ovako, ja kao lekar počela sam, stvari, da učim mnogo na samom početku svoje medicinske karijere, glavobolje, bolovi u vratu i onda, eto, sa mojom jednom drugaricom odem na prvi čas joge, to je bilo dovoljno da odem na drugi i tako, malo po malo postala sam instruktor joge u Akademiji za školovanje instruktora u okviru Joga centra Srbije i Joga saveza Srbije. Znači, to je bila ljubav na prvi pogled? Pa jeste, na prvi čas. Na prvi čas, da. Da. Reci mi, koliko je uopšte joga zdrava za pojedinca? Pa za pojedinca joga je višestruko korisna, zdrava, ima nekoliko, da kažem, aspekata na koje utiče i sveobuhvatna je. Tako da sa fizičkog aspekta, recimo, telo postaje gibkije, mišići postaju jači, kosti, zglobovi, sve bude onako zaista lepo na izgleda i čovek se bolje osjeća u svom zdravom, lepom telu. Zatim, na unutrašnje organe također utiče jako dobro. Dakle, endokrini sistem, nervni sistem, imunni sistem, sve se to balansira i pojedinac zaista biva zdrav i bude zadovoljan sobom. I na kraju, naravno, to je psihički aspekt, da se vi nakon napornog radnog dana osetite lepo, jer se u jogi uče i vežbe disanja, vežbe koncentracije, tako da nakon napornih dana zaista možete sebi da priuštite relaksaciju. Da. I da se odmorite. Ti nisi došla sama ovde, došla Nisam. Si sa Jasminom i njoj tako želimo. Dobro jutro. Dobro jutro, Jasmina. Ona će nam pokazati šta? Pokazat će nam nekoliko vežbi koje su inače deo, sastavni deo svakog joga časa. Inače, Jasmina je instruktor iz Šapca, pošto u okviru Joga Saveza Srbije postoji joga centar Šabac, eto, da se nadovežemo na prethodnu priču. Svuda ima Šapčana. Tako da, pored Šapca, ima tu i drugi gradova, Novi Sad, Čačak, Užice. Ajde se malo dokumentarišemo. Zašto je ovo vežba? Konkretno, ovu vežbu zovemo drvce. Ta vežba je jako dobra za jačanje mišića nogu, a prevashodno za vežbanje koncentracije i ravnoteže. Tako da je preporučujemo svim mladim ljudima koji, recimo, spremaju ispite i koji, eto, čekaju ih ispitnih rokovi septembar, oktobar. Tako njima da nije zaista... do joge, verujem. Da, ali zaista pomaže izuzetno da za 2 sata prođu nešto što bi možda prošli za 8. Ja, postoje stilovi neki u jogi? Postoje različiti stilovi. Ono što u joga centru u suštini učimo i pokazujemo je hata joga. Oni koji se odluče za instruktora joge uče i druge stilove joga u okviru te akademije, koja podrazumeva, da kažem, jednu jako ozbiljnu edukaciju instruktora joge. Ovo je sada, znači, drugi deo te vežbe, gde ulazimo u položaj laste, gde se pored mišića nogu, koncentracije i ravnoteže, vežbaju mišići leđa. I zaista, tokom izvođenja vežbi, disanje, disani tok je jako važan i prati se i svaki vežbač usmerava svoje misli, odnosno pažnju na određene regione tela, čime se u stvari efekat vežbe pojačava. Tako da je to zaista sve izuzetno dobro. Jesu naše žene zainteresovane za jogu? Izuzetno, jeste. A i muškarci, to me interesuje. I muškarci, više žene, mislim, dominantne su zaista žene u grupama, ali eto, da pozovemo muškarce, nije to ništa ni njima strano, među instruktorima ima i muških instruktora, s tim što, eto, koliko je popularna joga, zaista, eto, pošto smo mi, imamo jednu akciju koja se održava na Adi i Ušću, čitavo leto traje i evo do 15. septembra, pa pozivamo sve ljude da nam se pridruže, jer subotom i nedeljom mi održavamo časove, konkretno subotom na Ušću, kod Muzeja savremene umetnosti od 16 sati, a nedeljom je na Adi, u Yoga parku i za Mama parka. Tako da to su besplatni časovi koje to pružamo našim građanima, a i u drugim gradovima takođe postoje ti časovi besplatni. S tim što sve moguće, da kažem, informacije o, da kažem, događanjima i akcijama koje sprovodi Joga centar Srbije, građani mogu da vide na sajtu www.jogacentrasrbije.com.
Dobro, hvala Branka. Hvala Branka. Hvala Jasmini. Hvala Jasmini. I samo još da na kraju kažemo da će Yoga Savez i Yoga Centar Srbije u saradnji sa Društvom za proučavanje i primjenu emocionalne inteligencije biti domaćin prvoj međunarodnoj, tako, naučno-stručnoj interdisciplinarnoj konferenciji o jogi pod nazivom Yoga budućnost i perspektive. Konferencija će biti održana u Sava Centru 22. septembra. Hvala.